Tako se to radi, mali moj! Dosta, Juli! Ma daj, zabavno je! Koliko ih je, Julije? Izgleda ko mali ja! Samo što nisu. Još koji dan! Julije! Nisi ti kriv, Pupi. Da si sve od sebe. Ne, mogu ja i bolje. Uskoro u kinima. Oni su moja obitelj. Imaš li ti uopće ikakav plan? Mislim, možda bi ti mogao. On ne smije znati. Ti misliš da ću samo tako izbrbljati da može disati na kopnu baš kao i ti? Taj će biti veliki problem. Očekujte neočekivano. Kakav im je okus? Ako ne probaš, nikad nećeš saznati. Ribe dolaze na kopno. Pupijeva potraga. Hodaj, nemoj plivat. Ej, pa to je ribetina koja je htjela proždat Milicu. Ej, što je to, Sarek? Divna je ova noć.